Međimurje ulazi u kuću cveća. Ajde. Evo ga, ja imam na turbici. Pa, seže plaćano. Ajde, ajde, Međimurci, požurite malo. Ajde, idemo. Vreme teče. Vreme teče. Sad. Nič ne reče. Pa javi, čovjek dela svoj posao. Da. Idemo, idemo hrabro u kuću cveća. A to je čif. To je čif. A, to. Tako je. Živio. Živio, živio. Samo hrabro napred. Dobar dan, mi smo već bili, to nam je drugi put. Pa dobro, odlično, odlično. Ja mislim da ćete doći još koji puta. Da vidimo ako se što promijenilo, da li je Tito ustao ili nije. Fašizmo, sloboda narodu, bravo. Prava parola. Živio. Živio, živio. Ajmo Mengeš, Mengeš, bravo Mengeš. Ajmo Mengeš. Bravo Mengeš. Kaj se, ja ona to mislila da bo pa, on je pa. Gremo, gremo, dame, malo brže. Dobar dan, druže Tito. Ajde, omladino, ajde da se poklonite velikanu, ajde. Vođa puta, idemo. Mengeš, idemo, idemo, hrabro. Ja čekam da se skupim. Живи, живи, дух словенский, живи, черный.